Y chao, bracho y sestre, ya saben, listos. Ove muy nuevo content. Danas, opet igramo Among Us. Polako počinjemo. Eto, sada vidjet ćemo šta ćemo da budemo. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal. Eto, ja sam imposter. Sada idemo polako da pobedimo ova igrica. Pa povikali su emergency meeting, ali ne znam zbog čega. Sada ajmo malo da pitamo ko i eto malo da blefiramo. Ja ću da glasam za Funny Pie zašto on je povikao emergency meeting, pa idemo dalje. Evo, jedan je napustio igricu. Jedan neće, aha, eto. Niko neće da bude izbačen. Ajmo sada, idemo polako, da vidimo gdje imamo taskove. Eto tu, još nekoliko sekunda da mogu da ubijem. Ajmo polako, ajmo, to je to. Ubio sam jedan. Sada idemo polako. Evo još jedan, ali ne mogu. Jer imam cooldown. Aha, eto i drugi. Ubit ću i njega, ali kasnije. Dobro, što nisam ubio. Polako sada idem tu. Ne mogu. Ajmo sada da vidim gdje ima ljude okolo. Aha, eto ga. Ne, ne mogu da ga ubijem. Ajmo. E sad ovaj. To je to. Sada idem dole. Da ne bi mogli da da vidu ko je zapravo impostar. Pronašli su telo, eto. Ajmo sada. Glasat ću za ovaj. Opet, za isti. Ja mislim da ću da pobedim ovaj game. Ajmo. To je to. Ja, još troje. Treba da... Ali mislim da ove dvoje napustili su igricu. Ne, nisu. Ajmo. Sada. Niko nije izbačen. Još malo.
Sada imam još cooldown. Sada idem. Ja opet su povikali emergency meeting. Sad ću da glasam za ove lanky step. Ajmo, to je to. Eto, jedan je napustio igricu. Ajmo još. Jao, još jedan je napustio igricu. Eto, glasali su svi. Ja mislim da niko neće opet biti izbacen. Što je loše za mene. Ali napravit ću sve da pobedim. Pa vidjet ćemo polako. Ajmo sada idemo tu u admin. Ubit ću ga ovaj. Ajmo. To je to. Sada pižim. Ajmo. Ajmo da vidimo gdje ima druge. E sad. Malo da napravim štetu. Ajmo, malo. Ajmo. Jao, ajmo, ponovo. Osam, pet. Ok, ajmo sada još jedan. Ajmo, da. To je to. To je to, pobedio sam igricu. Najjači impostor. Hvala vam, braćo. Pogledali ste to šta se je događalo. Hvala vam podršci. Subscribeujte se na kanal. I vidimo se u narednom videu. Hvala vam od srca. Ćao.